Dobar dan, gledate Glas života. Poznato je da su oči ogledalo duše, ali su oči i ogledalo našeg zdravlja. Možda i neke genetske predispozicije. O tome će nam danas reći naša divna doktorka Slađana Sisavić. Slađana, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što ste došli, drago mi je što ste, to je ono moje, što ste lekar koji je okrenut baš prema ljudima, prema zdravlju, prema svemu onome što ljude leči ili isceljuje. To ćete nam vi sad reći šta je zapravo lečenje, šta je bolest. Otkud vi kao lekar zvanične medicine na jednom sveopštem putu zdravlja? Kako je sve počelo? Kad smo završili fakultet i kad su nas pustili među nedužan svet, mi smo mislili da su nas sve naučili. Naravno, ubrzo smo shvatili da to nije tako i onda je svako za sebe počeo da traga. Uobičajeni put su specijalizacije, ali ja sam nekako imala sreće da se sretnem sa akupunkturom i to mi je otvorilo vrata jednog novog sveta. Jedan drugačiji pogled na istu stvarnost. I to je nešto što je bilo dopuna na moje, naravno, osnovno medicinsko obrazovanje. Akupunktura je naravno ranijih godina, ono u početku, prošla kroz mnoge sumnje i neverovanje i javnosti i medicinskog osoblja, a šteta je ne iskoristiti to, taj sistem znanja koji traje hiljade godina. Tako da se on nekako meni jako lepo uklopio i pomogao mi da razumem kako bolesti funkcionišu i zašto na neke nemamo odgovore, nemamo rešenje. Posle toga je nekako, ne znam, držala sam oči otvorene i naišla je homeopatija, to je tek bilo novo kod nas, tako da dešavalo se da me kolege pitaju šta si specijalizirala, ja kažem homeopatiju. Homeo šta? Tek se čulo za to i nekako, eto, bila sam, imala sam sreću da se rano sretnem sa tim. Dobro, ali imali ste ipak i sluha za ljude, pa, zdravlje. Eto, kažem, držala sam oči otvorene, nekako mislila sam da to nije bilo dovoljno. I da ne može, da postoje bolesti za koje nemate rešenje, nemate odgovor. Tako da kasnije sam homeopatiju završila iris dijagnostiku, onda Bachove kapi, suđog terapiju. To je jedna koreanska metoda koja se prilično naslanja na to tradicionalno kinesko znanje. Oni su prosto blizu. EFT, razne tehnike. Jer nekako, mogo bi neko da kaže sad to je svaštarenje. Ali ja smatram da sva ta znanja govore o istim stvarima, samo iz drugog ugla. I sve to treba spakovati. Jer recimo ako imate ekser, za vama je čekić odličan alat. Ali ako imate šraft, u vam čekić ništa ne može pomoći. Znači potrebna vam je jedna dobra kutija alata da biste prosto pomogli svom pacijentu. Ja bih stvarno sve preduzela što znam i što je za njega prihvatljivo da bi mu pomogla ne da isceli samo svoje zdravlje, nego da isceli svoj život. A što je važnije, jel si privukao taj prvo pristup pacijentu, a onda i kažu da zvanična medicina, koja je zajedno dobra, naravno, to je uz najviše poštovanje, ali da se ona nekako bavi simptomima i da ne dolazi do pravog uzroka, da se nekako kroz život naravno, maskiraju mnoge tegobe. Naravno, to je, taj pogled je više na simptome, ali mi u stvari sve ove druge škole, metode govore o uzroku. I jer nama nije cilj oslobađanje od simptoma, nego da vidimo šta je, kakav poremećaj u našem organizmu je doveo do toga da se taj simptom pojavi. Jer vrlo često se desi da uzrok uopšte nije tamo gde se nalazi simptom, nego da je uzrok negde sasvim drugačije. Jer svi naši delovi su međusobno povezani i oni svako radi svoj posao. A sad uz pomoć gledajući oko i gledajući iris, ovaj obojeni deo oka, mi pratimo koji taj deo tela ne radi svoj posao kako treba
i probamo da obnovimo tu funkciju na prirodan način. Da, sada eto, posle toliko godina iz vašeg ugla, šta je zapravo ovaj bolest? Bolest je način da nam telo kaže da nešto nije u redu sa našim životom. Da je nešto izašlo iz balansa. Inače, sve ove homeopatija, iris dijagnostika, naravno, su u svojoj filozofiji okrenuti više zdravlju i preventivi. Zato što je zdrav čovek slobodan, spontan. On prihvata stvari onakve kakve jesu i prihvata druge ljude onakve kakvi oni jesu, bez želje da ih menja. A zdravlje je ograničenje, suženje vidika. To je kao da imate automobil koji vozi samo ima prvu brzinu. I sad vi ćete ići samo tamo gde su i svi drugi primorani da idu prvom brzinom, a to je uzbrdo. Jer na ravnom putu vi nemate šanse. Znači, vi se samo povlačite pred bolešću i naravno mnogo je nezgodno ako se sad leče simptomi, to je u stvari supresija, potiskivanje. Vi potisnete na jedno mesto, ali izaći će posle izvesnog vremena možda još nešto gore na neko drugo mesto. Prema tome, suština je svim ovim tehnikama i doći do toga šta je uzrok. Da. Pomenuli ste prvo akupunkturu. Kako onda gledate na telo? Eto, se sećate posle medicinskog fakulteta, pa susreta sa akupunkturom. Šta je zapravo naše telo? Pomenuli ste i meridijane. Naravno. Jer šta onda postoji na njemu? Kako su to energetske tačke? To su energetske tačke koje imaju, i to je svojevremeno izmereno, na tom mestu gde je tačka je mesto slabije električnog otpora. Ali to nisu anatomske strukture, to su energetske strukture. Međutim, sredinom prošlog veka, pošto je nauka uznapredovala, uspeli su da se snime meridijani. I onda je to jako, jako od praktične koristi. Dosta je akupunktura nailazila na zapadu na odbijanje zbog svog drugačijeg pogleda na stvari i zbog svog malo filozofskog i možda mističnog načina izražavanja. Jer recimo jetra, koja je vrlo važan organ, za nju Kinezi kažu jetra se otvara u oku i sija na nokte. I sad šta to za nas zapaznjake znači? U stvari to znači da se kad jetra ne funkcioniše kako valja, kad njeni enzimi nisu dobri, mi ne možemo da resorbujemo dovoljno minerale i vitamine i to se odražava na našim noktima. A kad se neko razboljeva, evo primjer je možda žutica, prvo se na oku vidi da požuti. Jer meridijan jetre i žučne kese, odnosno žučne kese počinje od oka i pruža se celom bočnom stranom tela. Jetra unutrašnjom stranom, znači to pokriva mnogo, mnogo tkiva koja su u stvari, da prevedemo na naš zapadni način, to su tkiva koje imaju zajedničko embrionalno poreklo. Kad se organizam razvije, oni se odvoje, ali zauvek ostane neka međusobna veza među njima. Tako da i kad gledate, ne morate još ni oko da vidite, kad vidite gde se nalaze simptomi, ako su tu negde, pratite jetru. Možda je ona umorna, možda je puna toksina, možda se tu nešto dešava. Znači, onda vam nekako ukazuje na koji organ treba da obratite pažnju. Naravno, kao što znamo, svi organi nose i svoje emocije. Pa za jetru je poznato. Odnosno, te emocije kad su u suvišku, one oslabljuju taj organ. Pa za jetru naravno znamo da je vezana za žuč, za ljutnju. Pa i naš narod kaže pojede mi džigericu ili žučna svađa. Znači, prosto su to emocije koje taj organ malo oslabljuju. Kao što je bubreg vezan za strah. Recimo, eto, kad se priča o meridijanima, bubreg je vezan sa kostima, energetski, vezan je sa kostima, sa zubima kao izdancima kostiju, sa kosom i ušima. I kad god postoji neko oboljenje bubrega ili
ili nagoveštaj, telo uvek pokušava po sistemu spojenih sudova da to izbaci na periferiju i naravno izbacit će tamo gde su njegove odstupnice. I to možete i po našim opet poslovicama da razumete. Osedeo preko noći od straha, zubi mu cvokoću od straha, upiškio se od straha. Sve govori na to da je to emocija koja prosto, ajde da kažemo po znacima navoda, napada bubreg, a onda i te organe koji su negde sa njim vezani. I ako hoćete da sačuvate svoje zdravlje i da usporite starenje, stvarno treba početi od straha. Jer bubreg je ta naša energija i od njega zavisi i naše zdravlje i naš izgled u krajnjem slučaju. Jer na našem licima naravno vide se emocije. To ne bi, ali kako interesantno, znači energetske tačke sad su ih povezali sa anatomskim. Šta još možete da nam kažete? To je baš interesantno ljudima, eto da pronađu odgovore. Meni se čini, doktorka, da u poslednjih, pa sigurno 10-15 godina, teško se dolazi do prave diagnostike. Mislim, toliko je tehnika napredovala, toliko toga postoje, ali ja nisam srela čoveka u poslednjih 10-15 godina da je otišao kod lekara, da je izašao iz ordinacije i da je dobio dijagnozu. Da, mislim, savremene dijagnostičke metode i pogotovo biohemijske metode su dosta uznapredovale i one naravno imaju svoje mesto. Ali ne mogu vam reći da je vaše ponašanje negativno, da nije dobro za vas, da ste puni ljutnje, straha. To je ono što mogu ove druge. Kažem, ako vidite da su te gobe vezane za jetru, znate na koju stranu ćete gledati. To se isto naravno može videti i na oku. Oko, pored toga što može da nam pokaže našu konstituciju, odnosno od kakvog smo materijala sazdani, može da nam pokaže i kakav je naš temperament, kakav je naš karakter, tako da je iris dijagnostika ili bolje rečeno iridologija korisna i psihoterapeutima. Ne, iridologija, to ćemo posle detaljno, ali baš bi volela jeste vi, dok niste došli do toga sad i edukujete ljude, prošli svašta. Baš zato volim od vas da čujem kako to telo, kako te sad energetske tačke, na primjer ona prva, pomenuli ste ako želimo da usporimo staranje, da se prvo oslobodimo straha, što je najteže. Jeste. Jer ta prva tačka nije vezana za strah, za uzemljenje. Naprimjer, kako mi možemo sami sebi da pomognemo kroz te energetske tačke? Je li to zaista moguće? Pa mislim da za to je ipak potrebna stručna pomoć. Ali nekako ako dođete kod nekog ko radi akupunkturu i ako vam on objasni kako stvari funkcionišu, onda dosta toga možete i vi da uradite. Jer stvarno budućnost medicine je 50% lekar, 50% pacijent. Znači, ako vi tamo nemate nekog saradnika, onda stvarno ne vredi. Mnogo znači, nekako, kako bi rekli, kad isteramo neprijatelja na čistac, kad prozovemo tu problematiku, odmah već nekako gubi moć nad nama. I sve te, da kažem, istočnjačke metode, pa čini mi se i homeopatija, uopšte ne ciljaju na dijagnostiku. Malo zvuči nelogično, ali u stvari analiza pre dijagnoze. Znači, nama je mnogo bitnije da mi vidimo koje to stanje dovelo do tih problema, jer vrlo često dijagnoze je u stvari samo naše tegobe i simptomi prevedeni na latinski jezik. A to postavljanje dijagnoze, klasifikovanje, davanje te latinske dijagnoze, to je izazov za ego svakog doktora. Ali to nam neće mnogo pomoći. Znači, važno je da vidimo koji deo tela, šta je izašlo iz balansa, a eto, to nam je u akupunkturi, počeo od akupunkture, jako važno, jer u akupunkturi postoji taj yin i yang, oni jedan drugog potpomažu, jedan drugog obuzdavaju. I Kinezi sva stanja koja rešavaju smatraju da je neravnoteža između jina i janga. Možemo mi osetiti tu neravnotežu pre nego što možda telo negde pokaže? Možemo.
ako pogledamo unutra. Zato što nekako život je nekada, pogotovo neki periodi života kad se vi stalno napolju, kad je to posao, kad je to porodica, kad su to deca. I onda, pogotovo za žene koje su nekako kućna logistika. I, i onda ako se malo pozabavite sobom, ako se malo izmestite u neku tišinu i pogledate u sebe, svi mi imamo intuiciju. Ali moram da kažem da postoje i osobe koje kod kojih je to malo više izraženo. To su najčešće plavooki ljudi i oni to nekako od ranog detinjstva im je potpuno jasno. Doduše ima i tih plavookih koji ignorišu, a ima i onih koji slušaju ono što im unutrašnji glas govori. I onda nekako ja sam stvarno imala prilike da vidim ljude koji su različitog nivoa obrazovanja. Od jedne krojačice do profesora fakulteta i to nema nikakve veze sa tim čime će oni izabrati da se leče i kako će izabrati da se leče. Znači to je, onda možemo da kažemo, čista intuicija. Spomenuli žene, kako se razlikuje muško i žensko telo ili zdravlje sa tog aspekta? Kada dođu kod vas žene ili muškarci, je li to drugačiji pristup? Je li ima nešto što je specifično? Eto, pa, kod muškaraca sada da ih pa mnogo da ih je, ne mnogo zanemar. Je veća razlika između muškaraca i žena, osim tih 5% fizičke razlike. I nekako to je sasvim i u redu. Žene su ono kako bi se reklo, ona koja hrani, ona koja neguje i ona koja leči. Mama leči svoje dete. Ono je bilo u njenoj auri 9 meseci. I kad ga stavi u krilo, kad ga poljubi, nije to bez veze, kad kaže dođi da poljubi mama pa će proći. To stvarno prođe, zato što mama leči. A tata je onaj koji donosi ulov. Tako da nekako to treba razumeti. Ja nisam uopšte za tu vrstu feminizma. Nekako prosto zna se šta su ženski poslovi, šta su muški poslovi. Naravno, svaka žena voli da ima svoju karijeru, ali zna se šta je ono što nam je nekako najbliže i najvažnije. Evo se pokazalo kroz klijente upravo to da je narušeno sada, uloga žena je drugačija, uloga čak i muškaraca. Vi to vidite kroz naše zdravlje? Jeste, vidi se, zato što mnoge žene prosto počinju da se takmiče. Umesto da, pa se takmiče i sa svojim bračnim partnerima. Umesto da zajedno radimo i da svako radi svoj deo posla, nekako žene su počele da se takmiče, a to se onda odražava i na zdravlje i na hormonski status. I to sve može da se vidi, hajde da ne kažem dijagnostiku, ali može da se ustanovi i vezano za akupunkturu i vezano za iris. Pa u krajnjem slučaju i homeopatija. Naravno, u homeopatiji imate jedan prilično iscrpan intervju da biste onako homeopata plete niti, da bi došao do, da bi otkrio u stvari tu individualnost pacijenta, što je osnova one parole sličan se sličnom raduje, u stvari slično se sličnim leči. Tako je otkriven prvi lek alium cepa, koji je u stvari crni luk. Da. Ako crni luk izaziva suze, onda kad imamo alergiju pa nam oči suze, on to, naravno, posebno pripremljen, može da leči. Da, to je bila početna ideja i eto, zahvaljujući tome što je doktor Hahnemann Nemac, imamo jedan sistem, pošto su oni sistematični, i imamo nauku, to nisu obični lekovi, obični herbalni, mogu biti naravno mineralnog ili biljnog porekla, ali nisu obični herbalni lekovi. Znači, pripremljeni su posebno i vrlo je važno da se odrede individualno. Da. Još za telo, da nam kažete, predeo stomaka, da li je zaista ta tačka kod pupka zaista bitna? I ovi srčani deo, je li ima veze sa osjećajem možda ljubavi ili nevoljenosti? Naravno. Ako pogledate, to je opet, da kažemo, deo možda više indijske kulture i čakri. Svako ko je
eto, počeo da izučava malo neke ove stvari, jednog momenta dođe do čakre. Da, da. Znači, ovaj ovde deo, to je naš telesni mozak. I tu se nalazi solarni pleksus. Znači, to je jedno nervno klupko i tu se nalaze i takozvani autonomni nervni sistem. To su simpatička i parasimpatička vlakna. Svi impulsi koji dolaze iz mozga idu sad preko njega, ali to radi van našeg svesnog. To je ono što upravlja radom želuca, srca, pluća i kad mi spavamo. Međutim, i to je način na koji se stres somatizuje. Znači, stomak je inače jako, čini mi se, potcenjen i naše zdravlje tu počiva nekako i imuni sistem, ako hoćete. I vrlo je važno da se on, recimo, održava čistim, da, ili da prosto sprečimo da se mnogo nakupe toksini time što ćemo vodimo računa o ishrani, što opet individualne, nije za svakog isto, što da povremeno na bilo koji način čistimo svoj organizam. Imate pogotovo tamnopute i tamnooke ljude, oni su skloni time, o tome da, da im se nakupljaju toksini i za njih je to posebno važno. Ali mislim nekako da je svest zadnjih godina dosta porasla, pa se mnogi ljudi bave i zdravom ishranom i time da piju neko vreme sokove, da, povrtnu, da, vodu i tako dalje. Deo, predeo srca. Srčana čakra je naravno vezana za ljubav ili za nedostatak iste. Znači tu svaka čakra mora da bude u balansu. Čim izađe iz balansa, ona remeti prvo ovo gde se ona nalazi, ali onda i ove ostale. Znači, kad ona ide u jednu stranu, to su one romantične ljubavi, fatalne ljubavi, to su te patnje, obično u mladosti, da, češće devojačke. Ili ode u neku drugu krajnost, pa onda kažu zatvorio je srce, skamenilo se srce. Obično tome prethode neke traume. Čovek se zaledi, skameni se da bi preživeo. I sad situacija možda i prođe, a ovo stanje i dalje traje, jer mi nemamo možda upliva na to. Tako da, u stvari, kad se kaže ljubav, ne misli se samo baš na partnersku i prijateljsku, da, ljubav, nego prosto se misli na jednu ljubav bezuslovnu, koja naravno jeste božanska, a mi smo samo ljudi, ali eto, to je nešto čemu možemo da težimo. Moram, doktorka, da vas pitam, pre nego što pređemo na iris dijagnostiku i na to čudo da se sve vidi u oku, kako smo krenuli po telu, šta je sa štitnom žlezdom? Da li je moguće da u poslednjih opet 10 godina svaka druga žena ima problem sa štitnom žlezdom? Da. Štitasta žlezda je energetski vezana sa jetrom. To je ovo znanje iz akupunkture. Znači, ona nije na meridijanu jetra i žučne kese, ali ima unutrašnje veze sa jetrom. I naravno ima veze sa grlenom čakrom. Znači, kad nismo rekli, kad smo oćutali, kad smo progutali, a ne možemo to da svarimo, to remeti štitastu žlezdu. Ili kad smo rekli, ali nas nisu čuli za ono što mi kažemo, to remeti. I uglavnom su to osobe koje oćute. Oćute, a imaju ljutnju u sebi. Ona isto reaguje na bes i ljutnju, jer je vezana sa jetrom. Znači, pogotovo ranije, ali to se nekako, vidite, patrijarhalne žene su dosta prihvatale taj svoj položaj. Ali savremena žena nekako neće. A opet još uvek ta neka, nazovi ravnopravnost, mnogo malo i kratko traje, da, gledajući istoriju. Da. I onda, znači, prosto žena se ljuti, ali puno puta oćuti. Zato što je to nije prilika, zato što je to šef, zato što to nije u redu, zato što sede nam ovde naši preci i govore ćuti, ćuti. Tako sam ja, tako ćeš i ti, tako mora da se malo trpi. E pa kad se trpi, onda štitasta žlezda vam pokaže da da to nije dobro. A to zaista jeste period u kome živimo. Tako da, naravno, onda zaista... Jer vidite, čovek misli nekako kad je ljut, nekad, ma bolje mi je da oćutim. Ili kad već to prekipi, što se kaže,
onda eksplodira, posvađa se, a onda se kaje pa šta mi je to trebalo i osjeća se loše, osjeća krivicu i misli da postoje samo te dve mogućnosti. Ali postoji treća mogućnost, a to je da se ne naljutimo. Znači da smanjimo svoju osetljivost. I to je ono što ja kažem, zdrav čovek prihvata stvari kakve jesu. Početku, da. I ne misli da je tu njegov bračni partner da ispunjava, pogotovo žene imaju te iluzije, da ispunjava njegove želje. Ili ako me voliš, morao bi da znaš. Ne zna, niko ne može da nam čita misli, moramo da kažemo. Ali naravno uvek treba reći u mirnom stanju, na jedan empatičan način, jer kad smo ljuti, onda svašta nešto izleti i naravno da se kajemo. Tako da kažem, treba savladati tu veštinu, jer bes naravno nije nikakva veština, to je nedostatak veštine. Da. Doktorka, oči. Da li je moguće da se u očima zaista sve vidi? Kao što mi vidimo napolje, ovaj svet koji nas okružuje, isto tako je neko došao na ideju da kroz oko, kroz taj naš monitor našeg kompjutera može da vidi šta se dešava unutra. Još su drevne civilizacije razmatrale to pitanje. U muzeju u Kairu postoje ručno oslikane pločice na kojima postoje znaci na irisu. Što znači da su oni negde prepoznavali značaj toga što se na oku dešava. Međutim, tek krajem 19. veka možemo da kažemo da je to osnivač Ignac von Pecelj je kao dete, tako priča kaže, u svom dvorištu našao sovu koja je imala polomljenu nogu. I on je sovu negovao i primetio je, pošto ona ima onako jasno žuto oko, primetio je jednu crnu tačkicu na oku. Kako je negovao i kako je noga zarasla, on je video da se ta tačkica izgubila. I njemu je to nekako ostalo zapamćeno i kasnije je primećivao i kod ljudi da postoje, i znate i vi neke ljude koji imaju tako tačkice po očima, čak i golim okom se vide, a pod uveličanjem se vidi mnogo više naravno. On je kasnije završio medicinu i postao je poznat kao doktor koji može pogledom u oko da postavi dijagnozu. Naravno, kao što sam rekla, analiza pre dijagnoze. Iris dijagnostika je popularnije nekako ime, ali možda je pravilnije reći iridologija, jer je to analiza ovog obojenog dela oka koji je različit kod svakog od nas kao otisak prsta. I tu možete da vidite prvo tip oka, znači ne samo boju oka nego i građu oka. Kakve je neko konstitucije, koliko energije ima, koje su mu slaba mesta, koje su mu predispozicije, da li nosi neko nasljeđe koje je nepovoljno, da li mora da boluje od bolesti od kojih boluju njegovi roditelji. Jer mnogi ljudi imaju te strepnje, a na oku se to jasno vidi. Da, to mi je baš fascinantno. Da li je to vama zapalo ili nije, jer mnoge generacije, jer mnoge generacije preskoči pa se onda negde tamo ispolji, tako da nije obavezno. I onda nekako čini mi se da je to mnogo važno, jer čovek kad je fokusiran na nešto, znate, gde je pažnja, tu vam je i energija. I onda ako stalno mislite na to, da, moj otac je u 50. godinama bolovao od srca, tako ću verovatno i ja, pa onda ga nekako i prizovete. A kad ih oslobodite toga, onda prosto, kako bih rekla, ne bih to ni nazvala placebo efektom, mada nemam ništa protiv placebo efekta, to je jako dobra energija kad vi verujete u snagu svog organizma i u to da je moguće da vam bude bolje. Sve se to, doktorka, vidi u oku i samo se gleda taj, znači, obojeni deo. Gleda se obojeni deo oka. Možete da vidite stanje organa, stanje cirkulacije, nivo toksina, nivo umora. Većina ljudi danas je umorno, većina bolesnih ljudi su umorni. I zato ja mojim pacijentima često savjetujem onu formulu 2-2-2. A to znači na svake dve nedelje jedan izlazak na večeru. Na svaka dva meseca produženi vikend. Da odete iz grada, da se izmestite iz okolnosti.
na svaka dva, na svake dve godine jedno veliko putovanje. Pa da, da. Naravno, situacija koliko dozvoli, ali inače obavezan letnji i zimski odmor. Pa onda je sasvim drugačiji. Onda ste u ostalom periodu mnogo efikasniji. Jer vi kad radite i kad ste već i umorni, a samo kad pomislite, aha, za dve nedelje idem na odmor, već telo drugačije reaguje, kao da je već tamo. Da. Tako da gledate oko, koje se oko gleda? Kako to gledaju se oba oka. I na oba oka se projektuju svi organi, sem što se neparni organi kao srce projektuje na levom, a jetra na desnom oku. I naravno postoji i neke druge razlike između levog i desnog oka. Levo oko vam uvek, pa ja mislim nepogrešivo, bar je to moje 20-godišnje iskustvo, govori za majčinu genetiku i tu genetiku koja ide sa te strane. Predispozicije, ne mora to biti baš neko oboljenje, da. A desno oko je genetika sa očeve strane. Desno oko govori nama o našim odnosima sa muškarcima, sa partnerom, sinom, ocem, šefom i uopšte sa spoljašnjim okolnostima, kako one utiču na nas. A levo oko govori o nama samima, kako se mi osjećamo sami sa sobom, jer ponekad nema većeg goniča robova nego što smo mi sami sebi, i naši odnosi sa ženama. Tako da nekad, interesantno je, na oku se nakupe prstenovi stresa i nekad možete vidjeti da desno oko ima prstenove stresa, a levo nema. Odmah vam je jasno na koju stranu treba da gledate i o čemu treba da pričate, jer to je sad deo koji čovek treba da... I zato kažem, je ponekad to i psihoterapeutima interesantno, jer je to onako što kažu, ako koza laže, rog ne laže. Da. Jer zabluda nas terapeuta je da nam pacijenti govore sve. Ali ovako, ipak se dosta toga vidi. A kako se to promene vide? Promena boje ste rekli, a kako su to... Na oku se pojavljuju prstenovi stresa. Prstenovi. Mi naravno nismo rođeni sa njima. Ali prstenovi stresa se pojavljuju zbog toga što naš simpatički i parasimpatički sistem utiču na to da se zenica širi i skuplja. A pošto je ona na periferiji ograničena, onda samo gura taj iris kao zavesu kad navučete pa razvučete i jednog momenta ostane taj nabor. Međutim, kako se menja sad, zavisno od toga koja je terapija u pitanju, da li je homeopatija ili psihoterapija ili nešto drugo, pa čak i akupunktura utiče na sedaciju i na to da mi naše emocije malo kanališemo, vi vidite kako se ti prstenovi brišu i nekako odmah u stvari prvo čujete s druge strane od klijenta, od pacijenta, da je bolje raspoložen i da ima više energije. Možda njegove tegobe još uvek nisu prošle, one zbog kojih čovek dođe, ali suštinski to opšte stanje kad je bolje, vi znate da ste na pravom putu. Inače, zenica, ono kad smo pričali malo pre od strahu, kad se kaže u straha su velike oči, da, u stvari su velike zenice. Zenice se nekad tako prošire da vi jedva vidite onaj prsten ovog obojenog dela oka. I uopšte kad gledate, naravno sve su oči, pošto se je za to potrebno samo lupa i lampica i to svetlo, naravno svakome je malo neprijatno, ali kojom brzinom se raširi zenica kad uperite svetlo, isto vam mnogo govori o preosetljivosti te osobe. Naravno, posle se to malo vrati, tako gledate da je svetlo sa strane. U svakom slučaju, sasvim je dovoljno to uveličanje, od 3 do 4 puta uveličanje i potrebna vam je lampica i tako. Sve to izgleda prosto i jednostavno. I jeste jednostavno. Jer može svako da dođe na dijagnostiku i deca? Mogu. Već negde posle 3. i 4. meseca vi možete da gledate bebino oko, možete da vidite koja je to konstitucija. Ali iris se formira do 2. godine i onda možete da vidite detalje. Obično je to oko čisto, kod odraslih već možete naći oči koje imaju dosta toksina, ali naravno imate i osobe koje imaju odličan metabolizam, pa koliko god da ga iskušavaju, i dalje se toksini prosto ne nakupljaju. Naravno, kao i mnoge druge metode, i iris dijagnostika ima svoje ograničenja. Recimo, ne može da kaže koji je virus ili bakterija uzročnik nekog zapaljenja.
Ali vidi zapaljenje. Ali se vidi zapaljenje i vidi se koje je stanje dovelo do zapaljenja. Ne može da utvrdi da li, da li imate povišen krvni pritisak, ali to se jednostavno izmeri. Da. Međutim, može da vam kaže da li su razlog krvni sudovi ili je razlog nadbubreg, da li je i koliko ugroženo srce. Znači, to su nekako važne stvari. Onda, ako ste u laboratoriji ustanovili da imate povećan holesterol, to je ono što se meri u krvnom toku. Da. A šta je na zidovima krvnih sudova, za to vam je potreban kolor Doppler. Naravno, i ta, te savremene da. Metode postoje. Ali kod iris dijagnostike je to elegantno. Vi vidite ovaj jedan holesterolski prsten, takozvani, to je jedan mlečni film na periferiji irisa koji govori da su se iz krvi izdvojili natrijum, kalcijum i holesterol i da su se prilepili za zid krvnog suda i to je to formiranje plaka koji kasnije dovodi do onoga što savremena medicina naziva arterioskleroza. I to se vidi da li je to u zoni nogu, da li je to najčešće se vidi u zoni glave. I naravno da je najčešće kod starijih ljudi. Iris dijagnostika je dobra i za preventivu. Ona je u svojoj filozofiji prvenstveno okrenuta zdravlji i preventivi, zato što može da otkrije rane znake bolesti, tako da se one uopšte i ne ispolje. Znači, oko kad gledate, oko ima 4 sloja. I kad gledate napred, počinje raslojavanje. Zove se pucanje. I sad kad vidite, malo su se razmakla vlakna, to je prvi sloj. Drugi sloj, to su funkcionalne stvari. Zato to traje, to ima vremena da vi nešto preduzmete. Ponekad čovek nema nikakve ni simptome, ali se na oku vidi. Ja sam puno puta čula posle moje pacijentke, kažu, vi ste me pre 3 meseca pitali da li imam nešto sa, ne znam, šticastom žlezdom ili to, koje sam rekao, ne, nemam, ali evo, sad imam. Znači, dovoljno rano se to desi. Ali opet i taj problem, ako je od pre par meseci, relativno je lako rešiv. Doktorka, šta je sa psihičkim problemima? Se vide oni kroz... Vide se. Znači, postoje te mape irisa koje su dugogodišnjim iskustveno crtane i istraživane i onda se tačno zna gde se projektuju zone mozga, gde se projektuju organi, gde se projektuju creva, cirkulacija, koža. Koža je naravno na periferiji i ona nam nekako, stanje kože nam je isto jako bitno. To se vidi iz polja, ali vidi se i u tim slojevima ispod kože, da li tu ima toksina i šta se dešava, jer će to vremenom izaći napolje. To je princip homeopatski Heringov zakon, da isceljenje idu uvek iznutra prema spolja i od ozgo na dole, tako da je to jedan način kako pratite da li ste na pravom putu. Znači, i psihičke probleme isto možete da znate da li je osoba osjetljivije. To isto sve češće. Naravno. Postoje takozvani tipovi oka, konstitucije, koje su drugačije od onih konstitutivnih tipova u homeopatiji. Tako da kažem, sve ove metode pričaju u stvari o istim stvarima, samo iz drugog ugla i onako nekako slažete kockice. Ja stvarno sam prešla svaki put na koji sam naišla i onda jednog momenta se pitate šta ću s ovim znanjem. Tako i došla ideja o radionicama za iris dijagnostiku. Da, jer mislim vi sada da je korisna... učite ljude. Da. Jeste. I ne morate biti medicinski radnik da biste naučili iris dijagnostiku. U mnogim ljudima to može biti od koristi. Može čovek prosto da nauči za sebe. Može sebi da gleda? Sebi može da gleda sada zato što može da dobrim nekim kvalitetnim telefonom, nekim iPhone-om slika oko pa da ga uveliča. Inače, ranije ste mogli samo kod posebnog oftalmologa da slikate pod uveličanjem. Ali sad se to može. Naravno, oko ima svoju krivinu i vi morate da osvetlite sa raznih strana, jer ponekad vas senke zavaraju. Znači, odavde vidite, raslojavanje, međutim, odavde kad osvetlite, vidite da je to bila senka. Da. Znači, zato vam nikakva aparatura i ne treba, kažem, sve jednostavno.
Tako je, jer smatram, kao što znam da i vi smatrate, da ovaj, život treba da bude jednostavan i hrana treba da bude jednostavna i medicina treba da bude jednostavna. Tako se, ova, tako se sam ja na društvenim mrežama, jednostavna medicina, jednostavna, i na Instagramu i na Facebooku. Da, a nekako sve što duboko verujem u to, i pošto, kažem, sam prošla kroz sve, sva ta neka znanja i nekako su se ona sama ovaj, pomešala, ovaj, nekako sam smatrala da to sad treba preneti i, ovaj, i drugim ljudima. To može biti korisno svakome ko je završio akupunkturu, kao što je meni akupunktura bila korisna, homeopatama, psihoterapeutima, zato što se vidi i temperament i karakter i prstevnovi stresa i šta se dešava sa zonama mozga, boven terapeutima. Jednom sam na radionici imala 10 boven terapeuta. Nekako oni imaju sluha za to. Od čega počinje učenje oka? Učenje oka počinje od toga da se vidi kakva je boja i koji je tip oka. Recimo, plavooki, kao što ste vi, ovaj, nisu mnogo baš zastupljene na našim prostorima. Tu imate, ima puno tipova oka, ali ja pričam o onima koji se kod nas mogu naći. Znači, imate taj neurogeni tip oka, kome samo ime kaže. Njemu je psiha glavna snaga i glavna slabost. Kad je u emotivnom balansu, nema razboljevanja. To su onako kao deca kad crtaju. Nežna, tanka, pravilna vlakna. Obično je oko čisto, nema toksina. I to su ljudi koji imaju veliku snagu. Neverovatno, nekad zastrašujuću snagu. Sa njima je stvarno teško držati korak. Ovaj, ako imate takvog partnera... nije vam lako, a ako vam je šef takav, onda Bog nek vam je u pomoć. Zato što su to ljudi koji misle da svi drugi isto tako mogu kao i oni. Nema i oni baš mnogo tolerancije i razumevanja, ali to su ljudi koji preduzimaju velike poduhvate, to su vođe. Oni nemaju mnogo strpljenja i nisu taktični, zato nisu dobri za rad sa klijentima i za timski rad, ali su to ljudi koji vuku. Znači, oni vuku pa ostave ovim ostalima koji su malo strpljiviji da, ovaj, to sad dalje rade. Oni često i su u stanju, bez obzira što i oni imaju dobru intuiciju, da ignorišu simptome kojim se javljaju, zato što su oni okrenuti dosta poduhvatima, stvaranju. I, ali kad im se ovaj, jednom nešto desi, onda oni žele da im uklonite tegobe preko noći, ako je moguće, a najkasnije za nedelju dana. Da. Prosto nemaju strpljenja. To su ljudi koji ovaj, će uvek duže i više raditi od drugih i rade dok se posao ne završi. Tek onda dozvole sebi da osete i glad i žeđ i ovaj, tako da kažem, ipak prelaze svoje granice. Da. I to je nekako njihov cilj. Da shvate, ovaj, jer to je, ovaj, što kažu, to je nešto što onda njih može jednog momenta ipak da dovede u neko razboljevanje, jer ništa nije ovaj, nepotrošivo. Sve to može da se potroši, samo što oni mnogo, imaju mnogo više. I oni tu svoju energiju okreću i u metaboličku efikasnost. Tako da vidite, neko pored vas jede, nezdravo se hrani, a ništa. Ništa mu to ne smeta. I ja kad gledam oko isto vidim da ne ostaju toksini. Da. Privatno ste pomenuli gojaznost, sad kad ste metabolizam, da upravo ova dijagnostika pomaže lekaru, terapeutu da dođe do one suštine zašto je čovek gojazan eventualno. Jeste. Zato nutricionisti su isto zainteresovani za izdijagnostiku, zato što vidite, imate neki režim ishrane koji kod većine ljudi radi. Koliko god da se to individualno određuje, ali imate nekog kod koga ne možete ništa. Pa eto, kod neurogenog tipa ne možete ništa jer njemu nije hrana tema. Znači, njemu je psiha. Znači, on ne treba da ide da bi smršao kod nutricioniste, nego kod psihoterapeuta. Da. Dok postoji jedan bilijarni tip oka, najčešće zastupljen kod nas, to je žučni tip oka,
to je jedan mešoviti tip oka, to vam je brown boja, onako šućmoraste ili zelenkaste, ali kad pogledate ispod lupe, to je plava potka. To su ljudi sa mnogo manje snage, mnogo manje vučne snage, da kažemo. I oni uvek planiraju, oni traže lakši način da se posao uradi. Verujem da su mnogi pronalazači bili taj tip, jer ovi što su vredni, oni ne gledaju kako to može lakše. Da. Tako da su to osobe kojima jako smeta cajtnot, to je njihov veliki stres, jer oni moraju sve da rade polako, da isplaniraju, a nekad uđu ono analiza paraliza od silnih planova, pa ništa. Da. Da. Dok neurogeni tip smatra bolje završeno nego savršeno. Da, da. Tako da su to različite osobe. Postoji takozvani limfatični tip oka, to je plavi tip oka. To su opet ljudi koji imaju prilično snage, ali znaju kad treba da stanu, kad treba da se odmore. Oni su dosta intuitivni, empatični, dobri su za rad sa klijentima, za timski rad. Međutim, jako su preosetljivi. I teško im je da kažu ne. Tako da često budu zloupotrebljeni. Nekako je njima zadatak životni da postave granice. I drugima i sebi. Jer se oni i sami nude, pošto osjećaju potrebe drugih ljudi. Ali, kažem, često ovo su nekako jasno, jer postoji još neki tipovi oka, svi su interesantni, svi imaju svoje dobre i slabe tačke. Ali vrlo često su kombinacije, pa imate elemente malo neurogenog, malo limfatičnog ili neurogenog i bilijarnog. Imate takozvani anksiozno-tetanički tip oka, to je čisti sportski tip oka. To isto ima puno energije, veliku snagu, ali ima i dobar kvalitet, dobru kvalitet mišića, mišićnu snagu ima i dobar kvalitet ligamenata, tetiva, zglobova. I to su osobe koje moraju stalno da se kreću. Njima je potrebna sloboda, onako kao za krdo bizona. Tako da, ako imate takvo dete, ne treba ga umirivati. Prosto to dete ne može da bude mirno i ne treba da bude mirno. U svakom slučaju, to su ljudi koji moraju stalno, oni ili cupkaju, ili moraju da se kreću. Ako sede, oni će cupkati. I tu je stalno neka oralna sedacija, pa deca grickaju nokte ili sisaju prst, odrasli jedu, puše, piju. I uopšte to jeste tip ovisnika. Oni teško mogu da se reše toga, pa im je zato potrebna pomoć. Ali stvarno im je kroz tu mišićnu aktivnost oni se reše stresa. Kao što je recimo bilijarni tip koji ima malo energije, mora da čuva, njemu je potreban charging. Ovima je potreban discharging, da se ne bi ta anksioznost zadržala u mišićima. Jer anksiozno-tetanički ne znači tetanos kao oboljenje, nego tetanos je grč mišića. Znači ta anksioznost odlazi u mišiće kroz mišićnu kretanje se pravi. Znači, već tako nešto ako kažete, ja sam čak imala na radionicama jednu devojku koja kaže, pa ja se ceo život bavim jogom. Pa ja nisam uopšte osoba za jogu. Niti je neurogeni tip osoba za jogu i meditaciju. Njima trebaju malo žustriji sportovi. S tim što neurogeni tip oka, on voli individualne sportove, on nije mnogo zgodan za saradnju i voli i uopšte ne voli da prihvati, teško mu je pomoći, zato što to smatra slabošću. Dok recimo bilijarni tip koji nema puno snage, on rado prihvata pomoć kad mu se nudi i traži pomoć. I svi oni imaju neka svoje slabe tačke telesno, fizički. Recimo neurogeni tip je sklon neurogenim oboljenjima. Glavoboljama, migrenama, bolovima, u kičmi, herpes, zoster, znači takva neka oboljenja. Bilijarni tip oka, naravno, pošto su mu slabost organi u nivou solarnog pleksusa, može da imate gobe sa varenjem, pojačana kiselina, nadutost i može da ima te gobe koje se sve nalaze duž ovih meridijana jetre i žučne kese. I onda, kao po sistemu spojenih sudova, i tih odstupnica je puno. Tako da
nekad i sam sebe proglasi za hipohondra, kao stalno mi nešto fali. U stvari to je mudrost tela. Telo svuda razbaca po neku tegobu, pa čas je nešto tu, ta glavobolja, pa nešto boli kuk, pa rame. Znači sve nešto sa bočne strane, ali nigde velika šteta. Da. Limfatični tip, na primjer, pošto je jako intuitivan, ima dobar kontakt sa svojim telom, on vrlo brzo osjeti i telo mu javi kad ima neku tegobu, još vrlo malu, neko to ne bi ni registrovao. I onda on, to mu je znak da nešto nije u redu i on se odmah obraća i to rešava. Inače su to, često znaju, mislim, jako im je važno da budu kreativni i to su često i talentovani ljudi, pa odlaze u umetnička zanimanja. Znači, svako može naći odgovor na mnoga pitanja. Svako može naći odgovor. Doktorka, jednostavna medicina, tu se mogu ljudi informisati kad vi organizujete grupe za učenje. A zanima me sad, vi ste svo svoje znanje, znači, usmjerili ka lečenju ljudi. Sada vi imate tu mogućnost, vi ustanovite, eto, jedno od tehnika i gledanje u oko. Pa posle određujete kako ćete, da li ćete homeopatski lečiti pacijenta, da li ćete akupunkturu. Naravno. Na osnovu, to vi već znate po njegovoj... Jeste. Na osnovu oka, kažem, na oku se vidi još mnogo, mnogo da, šire da. I nekako savladati taj teoretski deo da. Je jednostavno i ne treba tu puno vremena. Ali vežbati praktično da. To je ono što je bitno, jer obično neko ko je početnik, on vidi mnogo više nego što je potrebno. Treba naučiti da vidite ono što vam je prvi utisak, to je najvažnije. Kad prvi put pogledate oko, šta ste prvo uočili? Znači, da li tu postoje neki znaci, postoje naravno i znaci nasljeđa i kakva je cirkulacija, rekla sam i taj holesterolski prsten i prstenovi stresa, ali ovo po organima, to da li se negde postoji neka tačkica, neko raslojavanje, šta prvo vidite, to. I nije nam toliko značajno da vidimo neko stanje, možda mišića, ako se čovjek već i ne želi, nego da vidimo ono što je najvažnije. Da, ali opet ćete znati da ako se na neurogonom tipu oka pojave prstenovi stresa, da oni nemaju tako veliki značaj, jer oni su impulsivni, njima se to lako pojavi pa se izgubi. Ali ako se kod nekog limfatičnog tipa oka koji je mnogo mirniji, staloženiji, pojavi prstenovi stresa, onda znači da je toga bilo puno ili da je bio neki veliki stres ili da se prosto je puna čaša, pa onda je naravno treba prosuti. Kod bilijernog tipa također, oni su isto, nemaju toleranciju na, kažem, na to kad im je kratak rok, to im je stres, ili kad se odugovlači neka odluka. Nekad ne zavisi od nas, ali kad zavisi, imate ljude koji se godinama žale na posao, a nikako ga ne napuštaju. Znači onda ja im savjetujem da, znači to je lečenje bez lekova. To je već lečenje bez lekova. Kažem, oni su skloni da imaju tegobe sa želucem, ali naravno i sa žučnom kesom. I sad, naravno, hirurgija koju smatram onako vrhom medicine i kad je nešto za, pogotovo kad je hitno za operaciju, nema tu mesta za, nemate vi vremena za homeopatiju ili nešto drugo, ali recimo operacija žučne kese, znate na šta mi to liči, kao da vozite automobil pa vam svetli ono svetlo da nemate ulje u motoru. E sad, pošto vam to blješti, vi sečete tu žicu, ali ulje i dalje nema. Da, da. Mislim, to je ono simptom i uzrok. Da, da, da. Tako da treba poraditi nešto. Dakle, taj bilijarni tip, i postoji još jedan tip, hematogeni tip, to su one najcrnje oči. A crne su zbog tih teških nalepljenih toksina. Znači, to su dva tipa kojima je čišćenje organizma onako baš treba da se očiste, kao da im život od toga zavisi. Zato što zavisi. Znači, već je to terapija za njih. Doktorka, ali to češće u poslednje vreme? Jeste. Smo zaista zatrovani toliko. Prvo zbog opšteg zagađenja, a drugo zbog toga što hrana više nije ista. Zato stvarno je savjet da se izbegava industrijski prerađena hrana.
Naravno, i kad kupimo na pijaci, svi se mi trudimo da negde nabavimo da to bude zdravo, organsko. Ali opet, u neku ruku, ipak naš organizam je fantastičan i ja verujem da se mi takođe prilagođavamo. Da, ja nekako to. Da se prilagođavamo tome. Mislim da činimo sve što je do nas i da se ne uvlačimo sad u paranoju, jer onda suzit ćete opet, a to više nije zdravlje. Da. A jeste imali neku situaciju baš da neko bio baš prepun toksina, da se onako vidjeli, eto i sam. Jesam, imala sam, to je bilo jednom prilikom neko ko je bio odavde i radio u nekoj fabrici gde je to tako bilo. I jedno je bilo jedan dečko koji je došao iz Kine, naš, koji, kao što većina naše dece tamo predaje jezik, ali je taj grad toliko bio, on kaže nisam uradio domaći zadatak, otišao sam u deo Kine koji je najzagađeniji. On je bio otrovan, on je bio bolestan od otrova. I onda sam mu ja savjetovala sve ono što ja znam i rekla sam, ako to ne bude dovoljno, ići ćeš kod nekog dobrog nutricioniste, pa ćeš ići na gladovanje i na sokove i na šta god. I homeopatski smo to radili i on je posle 2 meseca bio dobro. Znači, baš je to bilo. Imate tipova oka koji i osobe koje brže reaguju, koji uglavnom su to plavooki. Znači, oni kako su osetljivi na uticaje od spolja, prosto nemaju onako amortizer, ali isto tako dobro reaguju i na ove druge stvari. Oni stvarno moraju nekako da savladaju to, da ojačaju sebe, jer ponekad kad se na tom limfatičnom tipu oka pojavi jedan takozvani harmonijski prsten, to je još dodatna preosetljivost. To su vam princeze na zrnu graška. Osetit će taj grašak ispod 10 dušeka i onda moraju. I postoje naravno ili psihoterapija ili homeopatija, postoje još mnoge druge metode danas. Samo treba otići kod nekog ko je kvalifikovan i ko zna da radi svoj posao. Koju ste još interesantnu situaciju imali, na primjer, da je čovjek došao već sa dijagnozom, da je znao, a da se možda nije videlo u okolo? Može i to da bude? Može i to da se desi. Zato što i savremene dijagnostičke metode i magnetna rezonanca i ultrazvuk nisu naravno uvek idealne, ili je prosto onaj ko gleda nešto tu može se desiti, ili je to bilo u začetku pa se vidi. U svakom slučaju bila je baš jedna ozbiljna dijagnoza. Pričalo se i o karcinomu, a na oku se ne vidi ništa. To bi trebalo da se vidi, to je onda duboko raslojavanje, prosto jedna crna rupa i ona je vrlo sitna. Znači, to vam je nešto gde vi morate da uputite pacijenta dalje, da istraži, da se vidi tačno šta je. Međutim, eto, imala sam tu situaciju da se na oku ništa ne vidi. Ja sad moram to da kažem, nisam ja tu da tešim nekog, moram da kažem kakvo je pravo stanje stvari, ali ne vidi se pa se ne vidi. I ta osoba dolazi, videla sam da je olaknulo, ali opet, snimak je snimak. Peča doktora je peča doktora. Posle 2 meseca dolazi i kaže, ja sam ponovo išla na to snimanje i nema ništa, se više ne vidi. Doktori su u čudu. Umeđu vremenu je bila i homeopatija, ali meni se čini da je najviše uradilo to što je um prihvatio da tu nema ništa i da ti to ne treba. Da. Tako da su eto interesantne stvari. Naravno, ima stvari koje se ne vide, pričali smo, trudnoća, pošto to nije patološko stanje, ne može se videti. Onda ne može se videti da li je neki organ odstranjen, hirurški, ako je bilo pod anestezijom, zato što anestezija pravi prekid nervnog impulsa i telo to ne registruje. Isto je interesantno da na oku, recimo, neko može imati kamen u žučnoj kesi. Sad ja to na oku ne mogu da znam zasigurno. Znači, ja vidim da problem nije mnogo ozbiljan, da može biti ili mulj, ili kamen, ili presavijena žučna kesa, ali najčešće kod nas ovakvih lekara i terapeuta ljudi dolaze na kraju. Vrlo često oni već znaju da imaju neku problematiku. I ponekad vas i testiraju pa neće da vam kažu. Ali mi se tu ne bavimo pogađanjem, nego da vidimo zašto ima taj problem i šta će nam biti rešenje. Ali tako da
da ja učim i moje polaznike da, da ne kažu šta vam je sa žučnom kesom? On kaže, pa ja žučnu kesu nemam. Pa da, da nema, ali se to ne vidi. Ali vi vidite nešto, znate kao kad ste da. Pali nekad kao dete pa na kolenu ostane neki ožiljak. Tako vidite malo ta beličasta vlakna. Da, da. Tu nešto ima, ali, ovaj, ali, ali nema, ne možete znati. Znači vi zapravo počnete ono što je najalarmantnije što, što, što vidite, jel? Što naravno. Nas ugrožava najviše. Jeste, jeste. Jer vidite, može, može biti neki benigni tumor i može onda da. Bude i veliki. Recimo, mogu biti policistični jajnici ili neki benigni tumor na jajniku, a naoko je da, da registrujete nešto. Iako tamo potvrđeno nema dileme. U stvari to znači da ga telo nije registrovalo kao nešto ugrožavajuće. Da. I to je isto nekako korisno. Baš je važno, većina ljudi a kad neko želi, onda je, hoću da mu objasnim što više, nekako da. Je baš je, pogotovo što su ljudi skloni da ovaj, pitaju Google i onda se, da, da, onda se uplaše još da. Više. Da. A nema većeg faktora razboljevanja nego što je strah. A, tako da, a da, kako se strah izbegava, kako smo pričali deci, tako što upalimo svetlo, u stvari kako naučimo, dajte da naučimo što više, da. Bar ono što je za nas da. Bitno i potrebno ovaj, da bismo, da bismo izbjegli strah. Pomenuli ste policistične jajnike. Što je sa našim reproduktivnim organima? S čime su oni povezani? I to je sve, sve češći, da kažemo, oni su, problem savremenog sveta. Da, da, oni su sveta. Logično povezani sa, sa opstankom i produženjem da. Ovaj, vrste, to je ta druga čakra, to su još uvek nesvesne, nesvesne čakre. Tek solarni pleksus ovaj, se, je svesna čakra i tu počinje ono, moralni kodeks, ovo se radi, ovo se ne radi, ovo mogu, ali nije u redu. I tu već počinje naša individualnost. Sve ovo su kolektivne ovaj, čakre. Prva čakra koja je vezana za, za opstanak. Ono, tu vlada zakon džungle, pojedi ili ćeš biti pojeden. I sad mogli bismo mi ove prve dve da proglasimo za sirove i nevažne, ali ako ne opstanemo, iluzorno je razmatrati da. Sve da. Ovo drugo. Tako da sve je bitno ovaj, da bude u balansu i onda se mi ne razboljevamo, ali najviše na disbalans utiču naše emocije. Tako da... Šta možemo mi da, da uradimo, eto, kada pričamo o zaštiti? Šta svako je to danas može? Neke, eto, svačice, ali vi baš sa svih strana poznajete našu i dušu i telo. Možemo pre svega da ne pratimo stalno vesti. Da. Obavestit ćemo se. Da, da. Ništa neke, ne propuštamo, za neke, jel? Za neke važne stvari. Možemo da izbjegavamo toksične situacije i toksične ljude. Nema razloga da... Da se družimo sa ljudima sa kojima nam nije prijatno, koji kukaju, koji se stalno žale, a ne preduzimaju ništa. Ja nekako smatram da treba uraditi sve što je u našoj moći, da ovaj deo sveta učinimo boljim. Svako neka da svoj doprinos i svako neka počne od sebe i od svoje porodice, da tu sve funkcioniše, jer to odatle ovaj, naša snaga ide. A ceo svet i eventualni taj novi poredak ide na razbijanje da. Porodice. Da, znači mi ako postavimo prioritete, već smo pola problema naravno, rešili. Naravno, jer ovaj, zdravlje se uči i zdravlje se zavređuje i čuva se kad se ima. Da. Pa da, kao, kao i sve i novo se štedi kad se ima. Kad, se, kad nemate, da, šta ćete da, da nema, uštedite? Nema, nema šta. Međutim, zdravlje, povratak u zdravlje je moguć i to je nekako ovaj, važno, e, to je važno, važno je verovati da. U to. Da jer vi sam imate mnogo iskustva, mnogo znanja, baš onako, a meni je to isti put. Meni čovek ili, ili se odlučio da leči ili, ili nije na, na, na tom naravno, putu. Naravno, naravno. Znači, i moguće vratiti lečenje, zdravlje. Lečenje, isceljenje je sasvim nešto drugo od onoga da budete dobro. To znači da mi se samo ukinute gobe pa da ja nastavim dalje. Nastavim, ne možete da. Vi raditi sve jedno isto, a da rezultat da. Se promeni. To je prosto tako. Da. Doktorka, vi polako pišete i knjigu. Da, zato što bih htela sva ta, da. Pošto
se to sve nekako sublimiralo i pošto ja smatram da sam, da imam smisla da to sve pojednostavim, a da ne izgubi smisao, i zbog toga što na našem jeziku ne postoji nikakva literatura vezana za, pogotovo za iris dijagnostiku, ali naravno, kažem, sve ovo o čemu smo pričali, da, da, pogotovo kineska tradicionalna medicina jako može da se tu ugradi, da se poveže i da se iskoristi. Tako da to je u pripremi, pa da, kad bude, javit ću se. Da, o tome ćemo uskoro pričati. A kad pominjete kinesku medicinu, je li potrebno da čovek, jel su to ipak različiti načini života, jel potrebna promena, ne mislim razmišljanje i emocija, to dolazi i to mora da bi ozdravili. Ali da li zaista neke navike moramo menjati? Da li postoje neka pravila u ishrani, u spavanju? Koliko toliko? Ja mislim da ne treba biti opterećeni, jer to je takođe bolest. Jel naravno, tako, i ograničenje? Naravno, umerenost u svemu. Da. Znači, pogotovo za ove ljude koji su jako osetljivi na stres. Znači, oni moraju da imaju neke tačke oslonca u toku dana. Znači, nešto što je konstanta. A to je dobro da znate kad jedete, kad ustajete i kad ležete. Naravno, ono što su naše navike i što je bioritam, to su dve stvari različite. Znači, treba barem, naravno, savremeni čovjek više ne ustaje sa svitanjem i ne leže kad padne mrak, ali treba se tome približiti koliko god je moguće. Recimo, kako na godišnjem nivou, tako i na dnevnom nivou postoji bioritam, kad su naši organi u najvećoj, imaju najveći pik, najbolju efikasnost i kad treba da odmaraju. Recimo, jetra i žučna kesa odmaraju između 11 naveče i 3 iza ponoći. I to ne samo da ležimo, nego i da spavamo, znači da bude onaj bazalni metabolizam. I sad ko leže u 1-2, taj svoju jetru dugo nije odmorio. Znači, baš je, eto, to je jedan životni režim koji je važan. S druge strane, recimo, postoje ovaj limfatični tip oka, kome su slabe tačke, zna se, sluzokože i koža i imunitet. Što se tiče ishrane, oni nemaju tako loš metabolizam, ali moraju da izbjegavaju namirnice koje stimulišu lučenje sluzi, zato što to smeta. A to su mleko, mlečni proizvodi, slatkiši i belo brašno. Nije to puno, ali dosta ugrađeno u ovo kako se mi hranimo. Dosta mi živimo na mlečnim proizvodima. A gledajte, čitav istok ne može da jede sir. Nećete vidjeti Kineza, oni jedu tofu. Da. Ne mogu oni da jedu burek. recimo, bilijarni tip oka. On je, izgleda da je stvarno ovde bilo Panonsko more. To je mediteranski tip metabolizma. Njima odgovaraju lagana mesa. Kao što je riba, piletina, ćuretina, puno povrća, puno voća. Žitarice, slabo. Ne mogu reći da sad mogu znati da li neko baš ima intoleranciju na gluten, ali suštinski dosta gluten njih remeti. Gluten isto remeti i neurogeni tip oka, jer bivaju impulsivni, zato što se vezuje za naše neurotransmitere. Tako da, ovom tipu oka, anksiozno-tetaničkom, on isto ima dobar metabolizam, jer ima puno energije, ali njima smeta sve što je veštačko. Smeta naravno svima, ali njima malo više. Znači, veštačke boje, emulgatori, nitriti, uopšte industrijski prerađena hrana, to je kod njih za izbjegavanje. To ne znači da ćemo se mi sad brojati na grame ili držati, nekako ovo vam samo da smernice, pa kad god možete, birajte bolje za sebe. U gostima pravimo prekršaje, naravno, kad je ponuđena neka lepa torta, ali nećete 3 dana za redom da pravite prekršaje i onda ćete malo gledati sa čajevima. Gorki čajevi su dobri za jetru, maslačak, podubica, nana, žalfija, zna se to. Pa onda malo iščistite, pomognete svom organizmu i opet vodite računa koliko god je moguće. Ali iluzorno je, mi nismo pacijenti i svaki režim koji je strog, telo se opire, ne da tu da se to promeni. Kao što sam i rekla malo pre, da postoje tipovi oka koji bolje reaguju i koji malo sporije reaguju, ali na kraju svi reaguju, samo ako budu uporni.
A ja sam uvek uporna i ne odustajem od toga, znam da smo na dobrom putu, samo nam treba vreme. Ali ako je čovek bio izložen tim supresivnim terapijama koje su potiskivale simptome, ili ako problem dugo traje pa su ispražnjene energetske rezerve, onda će stvarno trebati mnogo više vremena i mnogo više strpljenja. Međutim, kad vi već posle izvesnog vremena vidite da se nešto menja, onda imate motivaciju i kao terapeut i kao pacijent da nastavite u tom pravcu. Dokle god ta terapija ima smisla, ali nisu sve terapije koje ja radim. Ako ustanovim da je nešto što bi bilo najbolje za tog pacijenta, ja onda kažem ta i ta terapija. Da, pa, da. Ovaj. Volio bi da pomenete malo decu. Ja znam da ste vi dosta deci pomagali. Šta je sa njihovim zdravljem? Kako se to menjalo kroz vašu karijeru? Pa, deca su naša ogledala. To su sunđeri koji kupe sve ono što se dešava. To su najslabije karike u porodici. Tako da, ako dođemo dotle da ako je dete bolesno, u stvari lečimo roditelje, to bi bilo najbolje. Da. Međutim, ono što su najobičnije stvari, recimo kad dete krene u vrtić ili kad krene u školu i kad se, pošto je kući relativno ipak zaštićeno, kad se sad sretne sa novim virusima i bakterijama, tu vrlo lepo može da se rešava. Jer deca su stalno nešto glavu uz glavu se igraju i sad vi ako biste uradili bris dece u vrtiću, oni svi imaju 10-20% streptokoka, ali se ne razboljevaju. Međutim, ovi novi koji dođu, njih to snađe. I sad samo je važno obučiti roditelje da se ne uvuku u priču s antibioticima. Ne treba svaki antibiotik. Naravno, ko ima mudrog pedijatra, on to na vreme sazna. Ali nekad taj strah roditeljski i onda antibiotik. Da, to je najčešće. A vi samo uspavljujete imunni sistem. Znači, dete mora da ojača, a uz neke prirodne terapije, ja lično primenjujem homeopatiju, vi jačate njegov sistem. Onda znate kad se obara temperatura, kad je treba malo pustiti. I naravno, ako je to neurogeni tip oka, onda ste oprezni, jer su oni skloni tim febrilnim konvulzijama i kod niže temperature. Inače, kod većine dece do 38, to je radna temperatura za viruse. Mislim, nekako meni bar dosta dolazi sada ljudi koji apsolutno su svesni toga i koji samo traže potvrdu ili savet, ali mnogi roditelji dolaze i zbog ponašanja dece. Se to promenilo? Da. I onda tu primenjujete ili homeopatiju, ili za decu su dobre Bahove kapi, pošto one baš nežno isceljuju i nekako sva deca rado piju. Kao da osjećaju da je to, nema nikakav ukus, nije grozno, što bi rekla deca. I onda to vidite da malo smekša, imate, kad vam dođe roditelj i kaže, dovede deta od 2 godine i kaže, on je glavni u kući. To nije u redu. Da. Ne možete mu dozvoliti da bude glavni u kući. Mora da postoji jedan poredak. Znači, prvo su roditelji, pa su onda deca. Naravno da su svi podjednako važni, ali ne može dete odlučivati o stvarima koje nisu za decu. S druge strane, imate decu koja iz nekog razloga su zabrinuta za svoje roditelje. Od momenta kad čuju da smrt postoji ili ako im se desi da je u porodici neko umro, oni počinju da se ponašaju, podmeću se i ponašaju se kao da su oni roditelji i toliko brinu. To morate da ih vratite da budu deca, da budu bezbrižni, da se igraju. Onda pričala sam o deci koja su anksiozno-tetanički tip. Oni kad dođu u ordinaciju, oni bi sve otvorili prevrnuli, meni to ništa ne smeta. Mislim, radije bi da su nemirni, nego da su bolesni i mirni. Jer to nisu bezobrazna deca. I onda ja kažem roditeljima stvarno, 10 stvari što biste im rekli ne, sačuvajte samo 1 ili 2 ono ako bi se povredili ili nešto. Znači, naravno, nije lako voleti dete i postaviti mu granicu, ali za ovu decu je malo mora da bude. I oni rade na dogovor. Oni ako razumeju zašto to treba, oni će to uraditi. I imaće koncentraciju kad njih nešto zanima. Inače, to su deca koja ne drže pažnju i nemojte da ih šaljete u bubalačke škole. Oni su inteligentni i uče kroz iskustvo.
Da. I takve poslove i treba da biraju. Jer sedeti u kancelariji gde glava radi za kompjuter, a telo miruje, zadrži se ta tenzija. Onda oni barem treba van posla, ali ljudi to obično osjećaju i onda se bave sportovima raznim. Ja sam najmanje za teretane, najbolje da to sve odradite napolju, negde u prirodi, dokle god je moguće. Da. Je li ima nešto što za ovaj moment nismo pomenuli pre nego što se vidimo na radionici? Da, to ja vas pozivam kao gosta, jer to je svima interesantno i samo čujete, aha, ovo je moj muž, a ja sam se toliko ljutila na njega. Pa to je kao kad si daltonista i ne razlikuješ plavu i zelenu boju, pa on ne može, on ne zna, ja moram da mu kažem. Ili, evo ono, ona devojka koja se bavila jogom, u stvari je trebalo mnogo više, energičnije nešto, iako je joga za dosta tipova oka i tekako, to su divne vežbe lagane na istezanje, kao i tai chi. Pa da, vi ste pomenuli, strah se najbolje leči znanjem, tako da naravno. Mislim da mnogi ljudi već i učenjem same dijagnostike reše neke svoje probleme. Pa sad, da li će kasnije primenjivati na drugima, ali da, sebe drugačije vide. Naravno, sebe drugačije vide i to je takvo olakšanje. To je stvarno takvo olakšanje. I kad saznate nešto o sebi, saznate nekako gde ste se zaglavili, saznate da ste imali neke možda skrivene talente koje niste uopšte razvijali, a koji bi vam grejali dušu. Jeste videli neko čudno oko što niste mogli da možda dešifrujete šta se javlja? Da, bilo je takvih. To je kad vam se na oku nađe baš puno tačkica. Baš puno tačkica. To su često pigmentacije. I znate, kao što recimo ako imate plombu pa se zub ispod kvari, vi ne možete da vidite od toga, od te prebojenosti, vi ne možete da vidite šta se ispod dešava. Ali obično ti koji imaju takve, oni već imaju neku ozbiljnu dijagnozu, pa sa tom dijagnozom dolaze, sad gledate šta ćete dalje sa tim. Recimo, kad postoji dosta toksina na oku, isto se u početku ne može baš da vidi, ali kako se čovek očisti na razne savete ili prosto sam preduzme, onda oni se gube i onda vidite, pojavi se to najkompleksnije tkivo našeg organizma koje praktično smatramo produžetkom mozga. Zato što svi nervi iz celog našeg tela završavaju naravno u centrima u mozgu i kičmenoj moždini, ali deo tih vlakana čini građu oka. I to je ono što nam pomaže da i zna se tačno gde se projektuje, iz kog dela tela, i to nam ono što nam pomaže da vidimo u unutrašnjosti, jer taj monitor naše kompjutera beleži naše autobiografske podatke iz dana u dan. Tako da se to mnogo toga može da vidi. Neverovatno. Doktorka, hvala vam. Bio je ovo Glas života.